Moj večerašnji gost je Marko Blagović, golman od ove sezone, inače dete fudbalskog kluba Slavija. Evo Marko, najpre o tvojim početcima karijere. Dobar dan vama, vašim gledalcima. Želio bih sve gledalce da pozdravim, da im čestitam praznike i da poželim uspešnu ovu narednu 2021. godinu. Što se tiče početaka, početci su svakako vezani za fudbalski klub Sloga i za Petrovac. Sve mlađe kategorije prošao sam, dakle, u fudbalskom klubu Sloga. Nakon toga je usledio prvi tim, gde sam proveo otprilike nekih dve sezone. Nakon toga odlazim u Beograd, u fudbalski klub Zemun, gde sam proveo nekih godinu i po dana. Što se tiče Zemuna, to je tada u to vreme bila Superliga i nisam imao neku zapaženu minutažu, te sam poslat na pozajmicu u Stepojevac Vagu. Klub se tada takmičio u Srpskoj ligi Beograd, tako da sam imao upisane minute i u tom stepenu takmičenja. Nakon Stepojevca odlazim u RSK Rabrovo, dakle vraćam se kući i tu sam eto proveo do sada godinu i po dana. Godinu dana u Srpskoj ligi i ovih šest meseci u zoni. I kad uporediš malo Srpske liga Beograd, to je Stepojevac Vaga, Zemun prva liga i Rabrovo. Pa znate kako, što se tiče Srpske lige Beograd, Srpska liga Beograd je dosta kvalitetna liga, zato što u toj ligi igraju dosta igrača iz mlađih kategorija Zvezde, Partizana, Čukaričkog. Dakle, svi ti igrači koji se ne snađu u prvom timu, oni odlaze u Srpsku ligu Beograd i na neki način stiču potrebno iskustvo. Što se tiče Srpske lige Zapad i Rabrova, mislim da je to kvalitetnija liga u odnosu na Beograd, iz razloga jer dosta ima starijih igrača i već igrača koji su na zalasku karijere i mislim da se igra mnogo čvršći fudbal u odnosu na Beograd, što opet ne umanjuje kvalitet Srpske lige Beograd. A Zemun kao predstavnik eto, najjačeg ranga takmičenja u to vreme, pa mogu da kažem da je pre svega bila čast igrati sa tim momcima koji danas igraju velike i evropske utakmice, a u to vreme su eto igrali sa mnom. Superliga je opet najkvalitetniji rang takmičenja u Srbiji i mislim da je to stvarno jedno veliko iskustvo koje može da znači meni i ostalim mladim igračima za dalju karijeru. Pa ono što si ti primetio, ostali, da je Srpska liga Beograd manje više razvojna liga. I da tu faktički tek će da budu igrači koji će da oforme karijeru, dok Srpska liga Zapad, kao što ti kažeš, igraju provereni igrači, mnogi, na primjer, su i baš u 40. godini, 30. i tako dalje. Tako je, pa Srpsku ligu Zapad čine uglavnom igrači koji su, eto, kažem, na nekom zalasku karijere, a Beograd je, kako bih ja rekao, možda i centar fudbala, jer dosta mladih igrača izlazi iz velikih klubova, pogotovo iz Beograda. I svi ti mladi igrači, ukoliko ne nađu neki ozbiljan klub u Srbiji, u Superligi ili Prvoj ligi, ostaju u Beogradu tih nekih narednih godinu, dve dana dok ne steknu neku potpunu afirmaciju. I na taj način, kažem, dosta igrača ima koji su eto jako kvalitetni, a koji će za godinu, dve dana igrati već i Superligu. U Zemunu nisi imao baš ni sreće, povredio si se. Tako je, doživio sam taj peh da se eto povredim na malte ne poslednjem treningu u pripremnom periodu. Polomio sam ruku na tom nekom poslednjem treningu i to me odvojilo nekih možda dva meseca, boga mi, od terena. Ali mislim da, eto, nakon toga sam se vratio, nisam imao neku zapaženu minutažu sem prijateljskih utakmica, ali morao sam da nađem, eto, angažman u Srpskoj ligi, da se spustim rang niže i da probam da steknem minute koji bi mi, eto, garantovali dalje udelju neku budućnost. Stepojevac Vaga, ozbiljna ekipa Srpske lige Beograd. Tako je, Stepojevac je sada trenutno filijala IMT-a. I oni igraju zapravo trenutno u Beogradu, na Novom Beogradu. To je jedan klub koji ima izuzetno veliku tradiciju. Mislim da oni imaju izuzetno lepu budućnost, obzirom da
iza sebe imaju klub u prvoj ligi, gde mogu da igrače afirmišu, pripreme ih na eto neki teži stepen takmičenja i da grade neku svoju budućnost uz IMT. RSK Rabrovo si, evo iz Rabrova dolaziš. Tako je, RSK Rabrovo, evo ove polusezone takmičio se u zoni Dunav. Završili smo na prvom mestu ovaj prvi deo prvenstva. Što se tiče Rabrova, to je klub koji je u nekoliko navrata igrao Srpsku ligu. Ja sam došao baš u periodu kad je Rabrovo igralo Srpsku ligu i mislim da je to eto dobar potez, jer Srpska liga Zapad uopšte nije laka po stepenu takmičenja i mislim da eto prvu polusezonu nisam imao mnogo minutaže, otprilike nekih 7-8 utakmica, nakon toga druga polusezona koja se završila posle dva kola zbog samog virusa, ali mislim da je to jedno zaista lepo iskustvo igrati malte ne kod kuće i igrati tako jak stepen takmičenja, a opet mislim da klub zaista zaslužuje i Srpsku ligu. A jedan sjajan fudbaler kakav je bio Saša Ranković, kad se tene imao je poverenje u tebe i ti si na golu ekipe koja je ubedljivo prva, jako tri boda su i oduzela. Tako je, Saša Ranković je trenutno trener, on je, da kažem, bivši moj saigrač. Mi smo igrali zajedno u Srpskoj ligi. Nakon toga kada je Rabrovo odustalo od takmičenja, on je ostao da bude trener i dao mi je puno poverenje. Na tome sam mu veoma zahvalan, jer bez njegove podrške ja zapravo ne bi ni mogao da napredujem. Trenutno smo, kažem, završili na prvom mestu i svi igrači koji su igrali tu Srpsku ligu ostali su u zonskom stepenu takmičenja, što je rezultiralo na kraju i dobrim rezultatima. Kaži mi, Marko, ima sve uslove, igrali su Srpsku ligu, međutim, kako stvari su, oni su sada prvi, ali bez neke želje da se plasiraju u prvu ligu, obzirom na veliki broj igrača koji su ih napustili. Tako je. Rabrovo je završilo ovu polusezonu na prvom mestu. Bez jednog poraza. Mi imamo oduzeta samo tri boda iz administrativnih razloga, jer bilo je greške u savezu, ali mi zapravo nemamo ni jedan poraz u ovoj polusezoni. Međutim, dosta igrača je to upalo u oči, da kažem, mnogim klubovima i bile velike želje da ti igrači napuste Rabrovo, što se i desilo. Dva, tri igrača koji su standardna su otišla iz Rabrova. Opet, oni imaju težak raspored, jer gostuju, mislim da u prve četiri ekipe klubovi koji su sa svim igraju u gostima. Tako da mislim da imaju jako, jako težak raspored za narednu polusezonu. Nije nemoguće da oni ostanu na prvom mestu, ali mislim da će biti mnogo teže nego u ovoj polusezoni. Napustio ih i najbolji strelac Nikola Milanović. Tako je, Nikola je otišao među prvima. Bilo je zaista, koliko ja znam, eto, čuo sam se sa njim par puta, bilo je dosta ponuda koje on nije mogao da odbije. Otišao je iz Rabrova, eto, mislim da zaslužuje zaista mnogo više od zone. A sa tobom u paketu, tako kažem, u slogi i Stefan Kićević. Tako je, nas dvojica smo se vratili u Petrovac. Ipak je Petrovac naš grad i grad u kome smo mi ponikli. Stefan je zaista imao dobru polusezonu. Igrao je dosta utakmica i bio je zapažen na terenu. Vratio se on zajedno sa mnom u Petrovac. Mislim da i on može da pomogne Petrovačkoj slogi da se eto izbori opstanak u Srpskoj ligi. Pa gleda, upravo se stala na stanovište da treba da se vrate igrači koji su Petrovčani, pa upravo tvoj dolazak Stefana Rakićevića o tome govori. Da, ja bih zaista želeo da se zahvalim i upravi fudbalskog kluba Sloga, koja je prepoznala nas kao eto igrača koji mogu da pomognu Petrovcu i Slogi. Politika kluba, koliko ja znam, je da se vrate domaći igrači, što mislim da je veoma, veoma dobro.
Mislim da je Sloga tipičan predstavnik i pravi predstavnik fudbala na zapadu, odnosno u Srpskoj ligi Zapad i uopšte Petrovca kao grada. Izuzetno stabilan klub, pogotovo time što su eto vratili igrače iz naše okoline koji su igrali možda u nekim drugim klubovima i time pokazali da ovde u Petrovcu i u Braničevskom okrugu ima zaista kvalitetnih igrača na kojima mogu da se oslone. Marko, čeka te vruće proleće, ispada sigurno 6 klubova, pitanje je koliko će, možda čak i 7. Sloga nije tako baš dobro plasirana, ali koliko ja vidim, opredelili su se da dovedu malo jače pojačanje kada je štoperski par u pitanju. Došao je Marko Marković, nekada je dete Partizana, mladost iz Lučana, Smedereva, ali neće biti lako. Tako je, Srpska Liga Zapad, kao i prošle godine i ove, izuzetno ujednačen rang takmičenja, izuzetno jak rang takmičenja, obzirom da ove godine ispada mnogo klubova. Biće teško, Sloga nije u nešto dobrom, nije u zavidnoj poziciji i mislim da će biti veoma teško, obzirom da se i ta dva Braničevska, da kažem, derbija protiv Mladog Radnika i protiv Smedereva igraju se u gostima. Tako da mislim da će biti veoma teško, ništa nije nemoguće, zaista mi, svi igrači koji smo eto ponovo tu u Slogi i želimo da se Sloga vrati na stari put gde je bila i da svi zajedno pomognemo u ostvarivanju cilja, to je opstanak u Srpskoj ligi Zapad. Ništa, u tome ti želimo mnogo uspeha, pratit ćemo što se dešava u Slogi, hvala ti što si bio naš gost. Hvala vama i uvijek ste dobrodošli na stadion. To je bio Marko Blagović, golman Sloge. Pratite dalje kanal Radio Televizije Braničevo.